poslovica kaže gvožđe se kuje dok je vruće. Danas, među mladima, retko koji zna kako izgleda proces kovanja gvožđa. U Ladovici nadomak Vlasotinca živi Miloš Stojković, koji je četvrta generacija kovača u svojoj porodici. Ti si kovač, četvrta generacija kovača sad. Da, da. Znači pradedat je bio... Deda Milan, da. Pa onda... Onda deda, Đorđe, pa Ćale, pa sad ja. Ali ima posla sad za kovača mladog, kad... Koliko ti imaš? 24. Jel ima posla za kovača sa 24 godine sad? Šta u stvari ti, šta ti u opisu posla? Onako, pa nema baš mnogo, ali pošto Ćale radi i dalje, radimo zajedno pa se borimo nekako, znaš. A šta sad... to podrazumeva? Pravite ljudima alatke za... Da, sve. Znači, pravimo nove stvari za prodaju i radimo one stare stvari koje nam donose ljudi, razumeš? Da klepamo, da sređujemo, da kalimo i sve to. I to se sve odvijalo ovde do neke godine? Da, u neke godine, da. Ti si učio zanat od dede ili... I od dede i od Ćaleta. Aha. Pa onda Ćale je izrastao u velikog majstora i onda je onda otvorio novu kovačnicu i onda i dan danas radim Ćaleta ovde. Aktivno se bavim... A otkud tebi interesovanje? Si ti to krenuo kao neko podrazumevana vrednost zato što su svi bili kovači ili te zanimalo ono kao klina dođeš? Pa i zanimalo me jednostavno tradicija, imam takva. Znači, naša tradicija je stara oko 200 godina, znači 200. I sad, ko si ti da je prekidaš posle toliko godina? Normalno, ja aktivno radim 6 godina, 6 godina radim Ćaleta. Ćale radi preko 30 godina, znači on je i dalje glavni majster za sad, ali on kad je odsutan, znači ja radim, sve poslove završavam, ja i to je to. Hoćemo da vidimo gde se to sve sad. Kako ne, kako bi to. Da brusiš tamo? Da, to je to da. Dobro, da. Znači, evo čisto demonstracija, inače, da, demonstracija, inače, kad se ovako dobar materijal radi, onda se malo posveti pažnje i treba da imaš dobru ruku, da znaš gde udariš, da budiš ovo, ono. Znači, tvoje mora da rade u kovačnicu. Znači, kad se proizvodi neka roba za tržište, znači, dvojica mora da rade i jedan se desi tamo, jedan se... Znači kao glavni majstor. Znači jedan drži. Da, znači na primjer Ćale sad drži ovde, a ja kao... Razumiješ? A ja sa te strane udaram po gvožđe, klepamo ili kad sečemo nešto, znači ne bi... Jel to uvek ide tako, da stari i radi taj... Uvek, da. Dok je Ćale glavni majstor, tako će bude. Znači onda će tebe neko s ove strane... E, normalno, da. Čekaj, ovo me zanima, ovo mi pala ovdje, na oko. Punk. Punk. A s leve strane piše Blacksmith. Znam, a to je punk, znači mi smo stari punkeri iz Ladovića, da se zna. Znači, neguje se bunt i radnička klasa u isto vreme. Normalno, znači. Mi znamo za Ladovicu kao mesto koje ima i punk festival. Da, i tri benda koje su izuzetna, znači Middle Finger, Cepini Đunci i Hydrogen i rockamo, rock and roll, punk na sve strane. Znači, ne kažu u stvari u suštini za džabe da je to jedno s drugim vezano. Working class i ti si živi primer da je punk i radnička klasa. Ovde dok se radi, sluša se direktori, sluša se Orthodox Celts, sluša se Goblini, znači, nema šta se ne sluša, znači, sluša se muzika i radi se, znači, to je to. Stanovnici Ladovice, osim što su vredni i što brinu o svom nasleđu, važni za dosledne čuvare panka. Autentični u svom stilu i organizovani u buntu, oni će vas najbolje dočekati leti na festivalu Pivski, gde ćete sigurno sresti i Miloša.